Kad su Turci došli u Carigrad, našli su iza zidina Svete Sofije skrivenu neku sobu. U sobi ne biše ništa do jedna knjiga. I otkri im knjiga tajnu o zlu. Zvijer je grdan zlom činila. I 400 godina prođe dok je ponovo nisu pustili na svetlost dana. Dobrodošli u novu epizodu emisije Asovi divljine. Poslednja tri primjerka ugrožene vrste tića. E, slušaj, ja sam razmišljala. Mirko. Sam duvao majke mi. I Can, to jest ja. Vidi, ti će kasni u školu, pa ne mogu da verujem. Nisam ja majke mi. Gluposti, a? Znači, ja sam glup. Sino žuđe jedna klinka, laka klinka. Beograd je još uvijek jedna mala kasaba puna zla među ljudima. Pogledaj, majka, na šta ti liči. Mrzim vas, bednici. Sve vas mrzim. I svi ćete mi platiti. I am the Lizard King, and I can do anything! Medusta, junačino, delio. Sad sve od tebe zavisi. Kurve! To je on. Kuća, knjiga, šeitan, čudovišta, zmajevi, avioni i veliki vezir. Alo, šta pričate bre, gde da idemo bre? Udari me da se probudim.